samo da ne vadiš, da ne krene tu. Popar će se mleko odmah. Dok se kuva to. Ne, nije tek je krenuo, neko isključio ovo duplo. Ovo, pa da. Šta se rekao, Ivana, sam da kažem, je, Jelena. A tamo sam se odvikla. Ja sam pomislila. Ajde tamo. Da, da. Dosta je me, gdje baš. Meni Dragan. Deli mi je... Kako ovde šta? Gde tvoja ča... šolja? Ne znam, neko je uzeo. A piše Ana na njoj, samo ne znam koje mogu... Mislim da je u pubu. Nije, jutro sam ja bio. Koje mogu to da uzeo? Ljudi, kako ga kafu? Da budem kafe da se uvoje meni. Kako? Ja ću ti skovati. Imaš kafu? Ne, imam kafu. Kako še da? Jelena? Jece, ja kuvaš sed. Dobro, dobro, kad završiš ti, ja ću uspoti meni miljeni. Ubeha!